Ćao, dragi moji. Pomaže Bog. Pokazat ću vam još jedan ritual. Ovo može da se radi ako ste u svađi sa nekim, znači ne samo u ljubavnom smislu, nego o bilo kome da se radi. Ako ste u svađi sa drugaricom, sa komšinicom, sa partnerom, sa mužem, ako ste se posvađali, ako je ljut na tebe. Čak može da se uradi i ako niste više zajedno sa partnerom, može doći do pomirenja. Večeras sam objavila jedno, dva, tri rituala i pregledala komentare. Gospođu koja je kritikovala kako govorim srpski jezik, da ne znam i tako dalje, nju sam blokirala. Slučajno sam videla njen treći, čini mi se, ili četvrti po redu komentar. Pa ću vam i pročitati. Dobro, žena je u pravu, pošto je ona ipak profesor srpskog jezika. A za jednog profesora kultura je baš na zavidnom nivou. Piše mi ovako: pa ženo draga, ne trpaj se onda gde tu nije mesto. Inače, za tvoju informaciju, ja sam profesor srpskog jezika. Guta par slova, ali nema veze. Tako da, Romale, Romali, vrati se u tvoju čergu, kako se Boga ne bojiš da tako lažeš narod i veštičariš. Ja ovako ne bih pisala, koja sam nepismena po njoj. Tako da, eto, kultura jednog profesora srpskog jezika. I druga gospođa: draga gospođo, ako vidiš, tebe nisam blokirala. Ti si mi napisala ovako, i to sa 4-5 znaka pitanja na svako: dušo draga, da li znaš šta Bog misli o tome šta radite? 5 znakova pitanja. Ako vi mislite sve najbolje, ali rituali bez Biblije i sveštenog lica, 5 znakova pitanja. Nije vam dobra bajalica, niti bez Božijeg blagoslov. Bože, zaštiti me, Isuse Hriste, dragi i majko Marija. Bože, sačuvaj i sakloni. Molim vas, bolje nemojte da pišete ništa. Ne znam kakve veze ima sveštenik i da li treba ja da tražim od sveštenika blagoslov od Boga. Ne znam šta vi hoćete. Treba sveštenik da radi sa mnom. Ono radi svoje, to što ima u crkvi, svoje obrede i rituale, a ovo nisu rituali koje rade sveštenici. Samo zaobiđite kanal, znači, samo zaobiđite kanal i nemojte više lupetarati gluposti. Nema veze s vezom. Ne znam šta više nije jasno, da ovo nije crno, nego je belo. Jel znate vi šta je belo i šta je crno, ili je vama sve crno? Ja stvarno ne razumem više. Ja nisam objavila ništa ovde što može nekome da naškodi, za loše i tako dalje. Ovo su svi rituali koji možete uraditi za sebe, ako imate neki problem, da nešto rešite. Ja ne vidim šta je to toliko loše u ovome. Pokušavam da se ne nerviram, ali ne znam, nekada i ne mogu. Toliko gluposti da ja ne mogu da verujem. Rituali bez sveštenika. Nemam pojma. Možda sljedeći put da ga zovem da radi sa mnom. Mislim, stvarno ne znam. Strašno. Preskočite moj kanal, znači, samo preskočite. Nadalje, kako vidim komentar, samo ću na blok i to je to. Nemojte praviti budalu od sebe i bolje nemojte komentarisati ništa.
Vidim da ste svi, mislim na ove koji komentarišu, tako veliki vernici. Ja verujem u Boga. Tako da ne znam šta je problem. Ima i rituala gdje se čitaju molitve. Šta je sporno, mislim. No dobro, da se vratimo na ovo što želim da vam pokažem. I mislim da ću da idem da spavam i da pravim pauzu par dana dok se ne budem smirila. Zato što nemam volje ni da radim, karte ne mogu ni da otvorim kad čitam tako nešto. To je to. Znači, ovaj ritual se radi ako ste u svađi sa nekim i da se pomirite. Biće vam potrebna jedna čaša, mora biti staklena. Neka manja čaša, činica, znači nebitno je šta god imate. Jedan papir. Bez kockica linija i to već znate, cepa se i pišete ime te osobe, ime i prezime, pišete 7 puta. Ime i prezime. Evo ovako. Znači ime i prezime 7 puta. Nakon toga uzmete, znači kaži prst desne ruke i stavite, ja ovo neću sad pokazati ovdje, ali ću vam samo objasniti, malo vaše pljuvačke i pređite tako preko imena. Nakon toga stavite papir 7 puta. Sve ide na 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 puta. I stavite ovako papir. Nakon toga idu ovako 7 kašičica soli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Možete malo ovako ovo da stavite u sredinu. E, tako, ne mora skroz preko ovog papira, nego tako da bude. Ne treba vam sveća, ne treba ništa. Znači, samo ime, prezime, osobe. I onda ovu čašicu stavite negdje u nekoj prostoriji gdje provodite više vremena. Da li to bio dnevni boravak, kuhinja, možete joj spavaći i sobi. Znači, nebitno je gdje najviše vremena provodite. Stavite negdje na nekoj polici, na kuhinju, gore, gdje god, gdje neće niko da dira. I to ostavite tako da stoji tamo, zaboravite na to, dok ne budete imali rezultata. Kad bude došlo do rezultata, jednostavno so će se verovatno istopiti i bit će voda. Ovo samo prospite negdje na travu, napolje, nema veze da li je to vaše dvorište ili nije. I to je to, čašicu ili činicu operite i koristite normalno ko što je koristite. Vrlo je delotvoran ritual. S kim god da ste u svađi, doći će do pomirenja. Hvala vam puno i vidimo se uskoro.